Jedna je služba, ukrajinska obaveštajna služba, napravi platformu. I onda treba da verujemo da oni nisu u stanju da na toj platformi prikažu rezultate kakve god hoće. A oni pravili platformu. A njima je zapadni saveznik rekao napravite platformu. A zašto? Još jedan element platforme. Znači, trebuje se oružje za najefikasnije naše jedinice. Prema tome, vi u Briselu, kad ubeđujete druge da treba da izglasaju 90 milijardi evra pomoći za 26. godinu, oni kažu, ali tamo se to rasipa. Oni kažu, ne rasipa se. Ima platforma, svaki vaš evro ide najefikasnijim jedinicama Ukrajine i to je razlog zašto vi dajete pare. Dakle, to je jedna, kako bih rekao, one piramidalne šeme štednje su malo dete u odnosu na ovo šta su oni smislili kao mehanizam da onaj ko se zadužuje, Brisel, ima novi argument zašto ubeđuje države članice da treba da to podrže, a Amerika koja će dobiti lavovski deo tih para, jer to oružje se u velikoj meri trebuje od njih, naravno da je to gurnulo od početka, da se taj mehanizam nekako nastavi dalje. Sad problem je u tome koji je sad nastao, što je ova potpuno od realnosti odvojena Evropska unija za ovu godinu našla mehanizme da obezbedi taj novac, ali realan život, a to je stvarna isporuka oružja u Americi, ne može da isporuči to. Jer su se ovde potrošili neverovatno u sukobu sa Iranom, prethodno su se iscrpli sve iz rezervi što su mogli vezano za Ukrajinu, gubici su ogromni, ono što je potrebno da se nadomesti. Zelenski je pričao, kaže, ako bismo imali 10% rezervi Patriot raketa, mi bismo onda ne znam šta. Ono što je Amerikancima posle ovog agresije na Iran ostalo, 10%, sve i kad bi isporučili Zelenskom, to je za nedelju dana odbrana. U odnosu na broj raketa koje treba... Prvo, taj Patriot ne obara. Ako ispali 2 rakete na dolazeći cilj, ima ispod 10% uspešnost. Dakle, ako Rusija ispali 10 raketa, oni će ispaliti 20 da se odbrane, a 9 će im proći. 9 će pogoditi cilj. Ako hoće da ima veću efikasnost, oni ispaljuju 4, 6, 8, ponekad i 10 raketa na jedan cilj. 10% je preostalih raketa je 250 raketa. Neki ispaljuju po 2. To je 40 dnevno. Za 6-7 dana nema više toga. A Zelenski priča, samo kad bismo to dobili, mogli bismo čitavu godinu da izguramo. Trump im je rekao, evo, sad ćete dobiti da se proizvodi u Ukrajini. Ja samo ne znam da li se... Ali ne pogađa. Evo i da im daju da proizvode. Ne znam da li se nalazi na ovom katalogu. To nismo imali priliku da vidimo. Pa Patriot ne, zato što to nije ono što uništavaju. Nego treba da dobiju. Hoću da vas pitam još ovo. Da li postoji bilo šta dobro što vi smatrate nekom svetlom stranom ove aplikacije? Pronašla sam podatak da je čak kupljeno 3000 robota, na primjer, koji će biti poslati da ginu umesto vojnika u Ukrajinu. Pa ajde i taj deo malo da prokomentarišemo. Da li se mogu zaštititi ljudski životi tako? To nije sporno da ukrajinska komanda gleda da snabde svoju vojsku najboljim mogućim oružjem koje ima i u nekim elementima ono je vrlo približno ili jednako kvalitetu ruskog naoružanja. Problem je što se to plaća duplo više nego što stvarno košta. Problem je što ovo lakše naoružanje završava na crnim tržištima i razne terorističke grupacije se snabdevaju odatle. I problem je što je logistika koja stoji iza ukrajinske armije, a to je NATO-va logistika, cela NATO-va logistika, neuporedivo manje od ruske. Rusija je za 4 godine povećala proizvodnju oružja 5 puta, a proizvodnju municije 12 puta. Prema tome, Rusija proizvodi neuporedivo više nego čitav NATO zajedno, koji je privatan sektor. I on uopšte nije sposoban da podigne proizvodnju kao državne
kompanije koje imaju, država je u ratu, ima da se uradi maksimum i oni su napravili čudo. Vojno-industrijski kompleks Rusije je napravio neverovatan skok. NATO uopšte ne može, nije sposoban. Pa setite se u drugim elementima kad Trump kaže reindustrializovat ćemo Ameriku, napravit će se opet Detroit. Šta se dogodilo? Ništa. Ne mogu ni to. Dakle, nemaju to više mogućnosti. Ali ako mi kažete da NATO nema snage, da je Rusija u ovom slučaju jača od NATO, Neuporedivo. da Trump ne finansira više Ukrajinu, nema vojne pomoći, šta se dešava onda na frontu? Može li Putin da završava ovu specijalnu vojnu operaciju? A dešava se, ovaj rat dosta liči na Prvi svjetski rat, u tom smislu, to čisto pukovnik Kajtes bolje da objasni. Treba se setiti da Nemačka u Prvom svjetskom ratu nije izgubila ni kvadratni metar svoje teritorije, a potpisala je bezuslovnu kapitulaciju. To će se dogoditi kijevskom režimu. To je takvo dubinsko slamanje svih njihovih kapaciteta da neće ni biti potrebno da se osvaja Kijev. Prosto će u jednom trenutku sve da im padne i reći mi više nemamo. Nemamo ljudi, nemamo oružja, nemamo municije, nemamo hrane, nemamo saobraćajne infrastrukture. Trenutno Rusija izuzetno radi do sada su ih štedili, ali kako su ovi krenuli sa ovim ubijenjem dece na plaži namerno i to, onda su krenuli sada da im potpuno uništavaju sve pomorske puteve, sad su krenuli da im uništavaju i ove luke na Dunavu, gdje su onda vozovima prebacivali mostove koji spajaju te ključne. Sve je vezano za Odesku oblast. Da, jasno. Sve je vezano za Odesku oblast. To kad im iseku i naravno pogodili su im ogromnu količinu benzinskih stanica po dubini, sad će da im dalje železničku infrastrukturu čvorišta uništavaju i polako će krenuti u Ukrajini sve da staje. Dobro, evo, na našem portalu postoji vest, poruka ruskog oficira zaledila Odesu. Tek smo počeli, znate li šta je sljedeći korak? Kako će nakon ovoga reagovati? Pa ne znam sad ni da li da vas pitam Ukrajina, jer Ukrajina kao Ukrajina sama nema snage, ali kako će reagovati svi ovi koji i dalje potpomažu vojno ukrajinske vojnike? Ne mogu ništa da urade. To je priča, to je bajka. Ovo je odlično rečeno, udario u Iran. Pa pokazalo se da Iran ima moćnije oružje od Amerike. Ne mogu ništa da urade. Imaju zadatak. Deblokirajte Ormuski Moreus. Ne mogu da ga deblokiraju. Zašto? Zato što Iran ima dovoljno savremenog oružja da bi gubici bili neverovatni na američkoj strani i ne mogu to uopšte da urade. Evo Trump tvrdi da postoji mogućnost da proglasi Ormuski Moreus za američkom teritorijom. Teritorijom, jeste, i rekao je da on to kontroliše. U trenutku dok on to izgovara, Ujedinjeni Arapski Emirati javljaju da im je pogođen tanker noćas, a 2 tankera dan pre toga. Ako Amerika kontroliše Ormuski Moreus, pa ko pogađa te tankere? Tako da je to je rečeno lažu. Dakle, to toliko nema veze sa realnošću. Ili ako je to sve gotovo, ako je kontrolisano, pa što pretiš? Što si uopšte tu? Vratite, gotovo, nema nikog drugog, samo si ti. Šta će ti nosači aviona tu i tako?